ćao se vas prvom kraju. Danas igramo Need for Speed Underground 2. Da. Čekaj sam da smanjim rezoluciju. Sad Milano, baš ono. Stop display. Da, tako. Nešto pa mi baš ono sada. Ajde. Možemo već brzo. Hoćemo nitro. Sad nam je sve drugačije. Samo da bi ja kao nitro. What the hell? Neće da mi krene. Čekaj, možda sad bude krenuo. Bravo. Majstore. Imamo nešto napisano na auto. Ko da mi je neko igrao pa ja se... Joj, pukao sam se. U leđa. Boli me. To, ono. Imamo neke trke. Vidim. Sad pokazati kako se vozi brzo. Filter. Sound market. Shit, sam da ne prafulam. Gdje treba? Verem ja to, verem. Kus! What the? Sam ja profulao? Šta? Nisam. Trebao sam. Koja da sam profulao? Sad sam profulao. Meni se totalno činim. Da, profulao sam bio. Let's go to lights. Nisam vidio. I odmah za njim. Udario sam. Ako izgovorim šta je na veze. Nije to ništa. Ja sam za njim. Jesam. Ali neće biti za nogo. Potrebim svoj ekstra nitro. Opet sam ja za njim. Zašto tu mora opet bić? Ajmo ljudi. Wrong way. Izgubili smo ustata. Kako se meni čini. Ništa izgubili smo, nije to ništa. Jel' tako? Ništa, imamo malo nitra. Malo nitra. Klikni, vozi opet. Ništa, izgubili smo, nije to ništa. Propali smo, nije to ništa, ne brinite se ljudi. Mogu ja opet igrati ovo pa da ne izgubim. Da. Mislim sad se to tamo izgubim. Ljudi, to bi ja to što se tiče ove serije. Hvala svima što se pogledali, da nas ćemo u sljedećem. Ćao!